Dneska igrame Scatterboy na naš jezik, na naše Skrillboy, skater dečko. Idemo play. Njega pominjam v četvrti od. Dobro, idemo. Samo ovaj level ke bide. I jedan komentar na videoto prvo od ova igra me prašav da li sakate da me vidite uživo, i jedan komentar mislim neka beše neka Ana Kisileva veće sakam, dobro, znači ke snimam. Ako piše ušte nekoj komu stavam srce kako što je stavim na Ana. Tamo ima. Znate vi. Ko preskoči. Dobra, ke... Ovo je još jedan. Odvo. Okej. Welcome to Jurassic World. Okej. Može i kje snimam u čaršija, makedonska čaršija. Može tamo kje snimam nešto, pa se zajebav, majku ti šašava! Može kje snimam nešto u čaršija, su mojte bratu šetki, može. I tri videa na jedan den. Ko nego video prehodno to video slobodno nekako vide. Nekako vidi. I tak. I ovo video ništa nema da se seče. Tako da. Znate. Bez sečenja ovo video. Prehodno to video beše su sečenje. Pa daj jebote bo. Te mazo. Ajde,